Moji veliki prijatelji, prijatelji emisije Đuleko popodne, Janoš Sekere je sa nama iz Urlika, pa napokon da popričamo malo i o toj umetnosti i o mladima. Ćao i dobrodošao. Bolje te našao. Kako je? Odlično. Pre nego što počnemo o bitnoj temi, 2017. je na izdahu polako. I nekako uvijek osjećamo potrebu da se zahvalimo za lepe stvari koje su nam se desile u 2017. pa čak i one loše stvari, pa smo se naučili zbog tih loših stvari možda ne ponavljati neke greške. Kome bi se ti i za šta zahvalio za 2017? Spisak je poduži, ali neću. Imamo vremena, tako da. Neću puno dužim da nabrajam imena, prvenstveno mladima koji su učestvovali na Urliku, mladima koji su želeli da učestvuju na Urliku, svim posetiocima, svim ljudima sa kojima sarađujemo, organizacijama, Kleinu i Žoltu, naravno, zašto tamo smo cele godine bili kod njih, izuzev ovaj put. Zahvalio bih i gradu Subotica i Kancelariji za mlade, jer su nas eto podržali i finansijski i logistički. Nismo, naravno, mogli smo mnogo više možda da uradimo, Ali smo se plašili da se onda ne zasiti. Ali skromnost je tvoja vrlina, zaista. S obzirom, ajde to što si sad rekao i za saradnika, ali i da ne zaboravimo poznanstva van Subotice. Iz Beograda ti si doveo stvarno mnoge ljude koji nisu Subotičani ovdje, koji su bili, eto, i upoznali se sa našim gradom. Da, naravno, došlo je dosta ljudi i sada ćemo imati goste, jeli, iz Pančeva, iz Beograda. Da sam razmišljam da li ima još sa strane, ne, ostalo su naši Subotičani. Ja sam možda skroman, ali neću biti skroman i reću da nije ovo samo moje. To, da, to, naravno. Svi znamo, ovo je jedan timski rad, možda ponekad deluje drugačije jer se ja pojavljam na televiziji, ali ovo je timski rad, tu svi ljudi oko mene, tu je Tijana, Goga, Nina, Ksenija, Srđan, Daniel, Marica. Znači ima tu velik broj ljudi koji radi sa mnom i koji doprinosi da bi Urlik bio ono što jeste. A to što dolaze ljudi sa strane, to je samo jedan znak da je prepoznato to što radimo i da je Subotica na kulturnoj mapi Srbije. To što se je dobro šlagvo, što si rekao da je Subotica na kulturnoj mapi, ali umetnost je ugnjetavana dosta kod nas i zaista mnogo toga, neću reći da ne uspeva, ali se ne održava. Ti opstaješ, odnosno vi opstajete, ne ti, nego vi, Urlik, opstaje. Koliko je potrebno snage zadržati taj status i ići ka boljem? Pa sad, u našem slučaju nije potrebno mnogo snage, zato što smo napravili jedan sistem koji dobro funkcioniše. Može sad malo drugačije, jer jeli, moje porodično stanje se sad malo promenilo, ali to su drugi ljudi koji odrade posao. Ne da odrade, odraditi to je loš izraz, zašto kad se nešto odradi to je loše, nego ljudi koji rade, koji završavaju ceo posao, koji unose sebe. Tako da nije teško kada se napravi dobar tim. Ja nabrojao sam malo pre jedan deo tima, moguće sam nekog izostavio, jer mi nemamo članove, pa sada znam na pamet po članskim kartama ko je sve član. Ali treba snage, jer se sve realizuje sa malo sredstava. Zahvalni smo mi na tome što dobijamo, daleko od toga. Zahvalni smo i na podršci. Ali naravno, sve bi to bilo mnogo drugačije da ima mnogo više sredstava. Vidjet ćemo, možda se konkuriše negdje i van zemlje i da se dovedu neki umetnici i sa zapada, iz drugih kontinenta. Da, apsolutno. Ali o tom potom, mislim, to su neki možda potencijalni planovi za sljedeću godinu. Za ovu godinu imamo, jeli, za sad još jedno dešavanje koje ćemo da izguramo na mišiće. Šalim se, naravno, ovo je sve već isplanirano 2 mjeseca unapred. Nije bilo konkursa, pozvani su neki ljudi koji zaslužuju da se pojave na Urliku, ljudi koji to zaslužuju kvalitetom. Tako da, nije nama sad, eto, možda u početku bilo mnogo teže raditi kad smo trebali da raspisujemo konkurse i da strepimo da li će nam se neko javiti. A to je bio početak. Danas nam se ljudi javljaju. Da.
Eto, sad ne znam konkretno ni da ću... Ali ovo je superlativ, ali kada pričamo o superlativu, tu ima i neke malo, ima i negativnih stvari, ne može 2017. godine da bude sve fantastično. Kada pričamo o tim nekim negativnim stvarima, po čemu ćeš pamtiti 2017. Onako baš da ti je teško palo, ili od kada, evo, Indija je tu, rođenje Indije, to je sve verovatno pada u vodu, sva ta negativa, ali verovatno ti se zbog urlika i desilo nešto što, eto, pamtiš, a da je loše. Što se tiče urlika, mislim da ostavi sa strane privatan život. Apsolutno, apsolutno. Što se tiče urlika, pa možda mala, pa ne znam, loše planiranje, da sam u jednom momentu u Subotici pozvao na jedno umetničko veče, uglavnom ljude sa strane. I onda, pošto mi se bavimo mladim neafirmisanim umetnicima, nije došla publika. Malo ljudi je došlo. Dobro. I to je bio problem. Možda onako malo, nije, ali to opet nije negativna stvar, to je jedno učenje, to je jedna škola za mene da drugačije treba postupati. 553-339 je broj telefona za uključenje i vi, poštovani gledalci, ako imate pitanje za mog prijatelja Janita i ako uopšte želite da eto malo popričamo, slobodno pozovite. Jane, šta se to sutra dešava napokon? Da krenemo već ono zbog čega si došao. Evo, dešava se poslednji urlik mladih. To kad mi kažeš poslednji, to je tako turobno zvuči, kao poslednji, čao, kraj više nema. Poslednji ne znači obavezno i zadnji. Znači, decembar je u pitanju, tako da, da. Završena manifestacija projekta Mladi i kulturni, projektno finansiran od strane grada Subotica. Ono što ćemo sutra imati priliku, to je što će i posetioci imati priliku da vide, jeste šaren program. Dobro. Ovako, znači imat ćemo malo poezije, dolazi nam Julijana Balaban iz Beograda, dolazi nam Veljko Ćućuz i Daniel Čavić sa svojim performansom Šuma uma, nešto spektakularno. Za mene, to je moje lično mišljenje, da. Na vama je da procenite sutra kada budete pogledali. Onda imamo Dušicu Vojnić-Kotmiš sa kratkim filmom Youth Participation in Cultural Life in Subotica, koji je podržan od strane LDA Subotica. Imamo Marka Nektana i njegov Nektan Art, da. Ako sam ja to sve dobro shvatio, on dolazi samo u ulozi koreografa. Bravo, znači, da. Znači, njegovi polaznici, to je polaznice će da nam daju jedan kratak performans, ako možemo to nazvati, je li buto teatar, buto predstavu. I ja ću malo da čitam tuđe reči. A ti stvarno šarenoliko, odlično, odličan program. Hvala. Odličan program. Ovo je zaista saradnja s ovim ljudima, dogovorena još ranije. Neko može da kaže, eto, Veljko je treći put zaredom. Da, jeste, ali Veljko ovog puta dolazi u nekoj drugoj ulozi. Da. Zajedno sa Danilom Čavićem. Neko će reći koliko puta je bio Marko Nektan. Pa zar ne zaslužuje da dođe? Da. Oni su svi umetnici, znači što te prekidem, umetnici koji nisu bazirani samo na jednu vrstu umetnosti, oni su multipraktični ljudi, oni zaista i ti ili ja, nebitno, koji vole, naravno, i razumiju se umetnost, nisu vezani samo za jednu stvar, ja nisam samo voditelj emisije, ja vodim i vesti, što je opet, to su dve stvari različite, tako i ti isto ljudi koji dolaze. Pa jest, oni su zaista vrhunski umetnici, oni koji nisu će postati po meni, jer ako sećaš i prošle i pretprošle godine na, kako smo tad zvali, prednovogodišnji urlik, smo pozivali ljude, kao i na ovaj. I onda biramo koga ćemo pozvati. Ja mislim da zaista ovi ljudi imaju velik potencijal. Julijana Balaban, ona nije objavila svoju knjigu, uskoro će da izađe, ali je to kvalitet. Da. Marko Nektan ima svoju školu, kao što znaš, on živi na relaciji Pančevo-Beograd-Berlin. Da. Da. Znači nije on neko koga smo doveli sa ulice, on je naš i guramo ga da bude godišnje jednom. Imamo Dušicu. Dušica, osim što se bavi fotografijom, ilustracijom, ona nikad nije u Srbiji, ona stalno putuje neke razmene, aktivna je. I to je jedna vrednost koju nose ovi mladi ljudi. I ne znam da sam nekoga izostavio. Vladimira Milojkovića. Ne, Vladimir Milojković ne nastupa. Ali kod vas, jer to ako dolazi kod vas, ne? Nastupao je ranije, naravno. Vladimir isto, znači on je performer, pisac, znači zaista imamo mlade ljude koji su multiumetnici, znači da bavaju se samo jednom granom. Tako da,
Tako i ovog puta imat ćemo jedan zanimljiv program. Sve se dešava u Savremenoj galeriji Subotica. To sam isto trebao da kažem. Navikli smo na Kleina, ali sad nećemo biti u Kleinu, nego ćemo biti u Savremenoj galeriji. Tako je. Odlučili smo se baš zbog performansa. Treba nam malo više prostora. Treba nam tišina koju daje Rajhova palata. Zahvaljujem se ovim putem direktorici Neli i celokupnom osoblju, svim prijateljima iz Savremene galerije. I počinje u 19 časova, ulaz je besplatan kao i uvek. Ja bih molio ljude da dođu što ranije ukoliko žele da sede. Počinjemo tačno u 19, ne kasnimo i verujem da će uživati. Verujem i ja. Program će da vodi Ksenija Tasić, bit će tu i naši ostali članovi, ali eto, to je otprilike to što smo pripremili za sutra. I poslednja stvar koju mislim da koja je vrlo bitna je da si uspeo, i odnosno vi ste uspeli, Urlik, da afirmišete neafirmisane umetnike. Što je jako divna stvar. I da ih i ohrabrite da se bave time što su pokazali na nekim od svojih performansa. Naprimjer, Dušica koja je bivša moja koleginica, koja, za što se filmova tiče, za fotografiju znam da je bila talentovana najstrašnija, ali za filmove, pravljanje filmova, to nisam znao i zaista ste uspeli mnogo toga. Dušica je samo sebe afirmisala. Jeste, znači, ona sam prvi put pojavila naravno. Ali da smo ohrabrili, to je možda dobar. Da. Da smo dosta ljudi ohrabrili da se pojavi sa svojom umetnošću, da napravi taj prvi korak u neki drugi svet, jer desila se eto neka saradnja među umetnicima za koju mi znamo. Ako nam se obrate, mi ćemo im opet pomoći, ali taj neki prvi korak, to gurkanje, izvolite i radite, su dobili i sad je ostalo na njima. Dobili su svojih takozvanih 5 minuta, dobili će ih opet, nek se jave. 19 časova, Savremene galerije, sutra. Tako je, poslednji urek mladih. Želim sve ljude da pozovem i da se zahvalim svim posetiocima koji su nas do sada podržali. Imamo, ako smem da kažem, imamo jednu izuzetnu podršku koja nam znači. Dinovizija će snimiti sve i moći ću ti donesem snimak. Napokon. Koji toliko si traži od mene, to ovog puta će biti. I tebe pozivam i eventualno možete da dođete da zabeležite koji trenutak te večeri i može neki razgovor. Meni je jako žao što svaki put kad organizujete nešto, svaki put kada me pozoveš, ja budem sprečen da dođem najviše zbog bolesti. Da. Kada se setiš unazad, koliko Urlika si me zvao, te sam bio prehlađen, te ne znam šta. Pa sad isto, zbog zdravstvenog stanja nisam radio, jedno vreme još se uvijek osjećam slabo, ali dobro, tu sam i ne bih smeo da se krećem. Svaki put meni je jako žao što ne mogu ni jedan Urlik sam odnosno propustio. To je opravdano, to je okej. Okay. Jednom su bili izbori, to nije opravdano. Zato je ovaj poslednji urnik mladih, da se čuje glas mladih, da je dosta mraka, da treba da se čuje šta imaju mladi da kažu. Ne politički angažovanih mladih. Naravno, njih je previše i njih ima na televiziji, nego mladi koji se bave kulturom. Mladi koji žele da pokažu šta je to u čemu su oni dobri. Mladi koji žele da putuju, koji žele da doprinesu ovom društvu na neki drugi način. E, to je taj poslednji urlik mladih, koji je sve tiši, nažalost, ne samo u Subotici, nego i u državi. I uzmimo da recimo da eto, bude sutra i nema više urlika, kao organizacije, kao nas, grupe. Uvek će postojati urlik mladih, urlik koji se čuje negdje iz Zapećka, koji traži svoje mesto. Čuje se Indija, nemirna je, nećete zadržavati još dugo, nego ćete samo poželjeti da se završi ova 2017. kako je počela, a da započnete 2018. još bolje nego što je bila ova 2017. i da se Urlik ne čuje samo u Srbiji, nego i mnogo, mnogo šire, ali ne vi da odete tamo, nego da vi to tamo donesete ovde kod nas i da pokažemo zaista svetu koliko mi, što se kulture tiče, i te kako značimo i možemo, imamo šta da pokažemo i puno ti hvala. Hvala tebi na lijepim željama. Ja želim da vodim i mlade tamo i mladi da dolaze. Naravno. Neću dolaziti više ove godine na televiziju, poželim svim gledalcima srećne praznike i vidimo se sutra, a o tom potom. Hvala ti puno.